Jelena danas? Jelena nekad, Jelena danas je potpuno ista osoba. Ipak neki prelomni trenutak koji je napravio razliku? Da, to je bio jedan telefonski poziv koji sam dobila baš u trenutku kada sam žela da prestanem da se bavim glumom. Uloga koja je označila tvoju karijeru? Pa nećete verovati, ali to je crtani film Zaleđeno kraljevstvo i Elza od Arendela. Srpska umetnička scena, mesto pozitivnih ili negativnih iskustava? Uf, jedno i drugo. Ovaj posao s sobom nosi velika razočarenja, ali velike radosti. Da li se sa stilom rađamo ili ga je moguće izgraditi? Mislim da se rađamo, ali da ga je moguće izgraditi. Po čemu prepoznaš ženu sa stilom? Pa mislim da svaka žena u Srbiji koja uspe da se obuče ili pristojno ima stila, jer je toliko sve skupo, a toliko malo zarađujemo da svi moramo biti kreativni sa stilom. Po čemu prepoznaš muškarca sa stilom? Kada uklopi boje. Šta ženu nepogrešivo čini ženom? Ljubav. Šta muškarca nepogrešivo čini muškarcem? Novac. Brend po svaku cenu ili dobro stvar anonimus proizvođača? Pa brend je navodno kvalitet, ali ja mislim da to nema nikakve veze. Pijaca. Najveći skandal majstor srpske estradne scene? Jelena Karleuša. Ima li estrade među glumcima? Naravno da ima. Osoba koja opstaje u vremenu i izaziva tvoje poštovanje? Madonna. Koju pesmu voliš da zapevaš onako sama za sebe? Nije to jedna pesma, ima ih više. Koji je najveći izazov za ženu danas? Da nekako ostari, a da nije zbog toga isfrustrirana. Koji je najveći izazov za muškarca danas? Brak. Šta bi voljela da tvoj partner uvek nepogrešivo prepozna? Kada sam nervozna. Šta bi ti bio najveći poslovni izazov? Pa verovatno neka inostrana karijera. Da li si romantičar ili praktičar? Ja sam praktični romantičar. Šta je za tebe sreća? Ljubav, porodica. O čemu najviše brineš? O zdravlju, o siromaštvu, duhovno. Kako se nosiš sa tugom i nepravdom? Jako teško. Da li postoje momenti u životu zbog kojih se kaješ? Postoje, naravno, bila bih neiskrena kada bih rekla drugačije, sad ono kao ne želim ni za čim. Nije tačno. Momenti u životu kada si bila ponosna na sebe? Pa da, nema ih puno, ali da, bila sam ponosna na sebe. Omiljeni deo dana? Jutro. Omiljeno piće? Voda. Omiljena hrana? Najviše na svijetu volim čokoladu. Film koji bi mogla uvijek iznova da pogledaš? To je, verovali ne, Hičkokova Rebeka. Moment kada si prvi put prepoznala da si postala svoj čovek? Kada mi umro deda. Najznačajnija stvar koju si naučila od roditelja? Da ostanem svoja po svaku cenu. I to me košta. Kako opstati i trajati u Srbiji? To je jako dobro pitanje, ne znam odgovor. Kako opstati i trajati u odnosima, prijateljskim, emotivnim? Jedino i isključivo iskrenošću. Kako izgleda živeti pod budnim okom medija? Pa, šta ja znam, jednostavno, mislim da je to kod nas, da je to sve nekako precenjeno. Jednostavno, živiš svoj život i to je to, ne smetaš nikome, tebi niko ne smeta. Živiš. Da možeš sve iznova, da li bi odabrala isti put? Nisam sigurna. Nešto, negdje bi malo skrenula pa se duže zadržala. Ali bi se u svakom slučaju vratila na taj isti put.